Letnje olimpijske igre u Londonu počinju za svega 2 meseca. I premda je interesovanje počelo da se povećava, građani britanske prestonice nisu preterano oduševljeni. U srcu Londona, na Trafalgar skveru, pored olimpijskog časovnika koji zvanično odbrojava vreme do početka igara, ljudi neprekidno poziraju za fotografije. Ali većinom su to strani turisti. Mnogi Londonci deluju nezainteresovano, zabrinuto ili uistinu nenaklonjeno igrama. Mislim da je to traćenje novca. Sav novac koji se traći mogao bi da se potroši na nešto drugo. U Londonu je onako gužva. Zamislite kada počnu olimpijske igre, zamislite kolika će tada da bude gužva. Niko neće moći da se kreće uokolo. Osoblje koje su izabrali da pomaže u organizaciji apsolutno je grozno. Mislim da to ne pomaže. Stvar sa izborom olimpijskog znaka je kompletna i potpuna farsa. I te maskote koje su pripremili, još nisam srela ikog ko misli da one nisu potpuno besmislene. Olimpijski suveniri, čija se cena kreće od nekoliko dolara do nekoliko stotina, ne nalaze se lako. Mogu da se kupe jedino u radnjama koje imaju dozvolu za njihovu prodaju i zvaničnim prodavnicama Londona 2012, pretežno na transportnim čvorištima. Šef prodaje olimpijske robe, Simon Lilly, kaže da je to deo strategije igara. Rekao bih da je glavna stvar na koju smo se usredsredili kvalitet distribucije. Želimo da se suveniri nađu na pravim mestima gde će biti predstavljeni na pravi način. Mislim da ćemo to stalno da nadograđujemo kako se budemo bližili igrama. Zvaničnici Londona 2012, među kojima je i Jonathan Edwards, veruju da će se isto tako povećavati i entuzijazam. Kada se uključite u olimpijski i paraolimpijski svet, osjećate se kao da je to sve. Ali za ljude na ulicama to je nešto kao u redu. Olimpijada to je na leto i uključit će se u to na neki način kada bude stvarno počelo. Za sada, mnogi ljudi u Britaniji su više fokusirani na svečanosti povodom 60. godišnjice dolaska kraljice Elizabete na presto. Ipak, neke oduševljavaju i olimpijske igre, posebno one koji dođu da vide olimpijski park. Mislim da ljudi vole da jadikuju, zar ne? To je njihovo normalno stanje. Vole da se žale, prema tome dozvolite im da jadikuju. Ja sam, međutim, srećna zbog svega ovoga. Mislim da će ljudi da zaborave cenu. Ljudi cene atmosferu i novi život. Mislim da je ovo sve u svemu sjajno. Setit ću se toga jednog dana i reći ću, jeste, bio sam u Londonu kada su se održavale olimpijske igre. To je stav kakvom se nadaju zvaničnici olimpijskih igara, ali mnogi Londonci još nisu stigli do toga.